Lepo je od večeras biti sa vama, jer od večeras ovaj grad postaje prestonica pozorišne umetnosti ovoga regiona, a ova kuća će biti prestolno upravno sedište upravo pozorišne vlade, jer će pozorište vladati u 8-dnevnom mandatu ovim gradom. Vlada će se menjati svako veče i u novom sazivu držati značajne sednice, otvorene za javnost, sednice na kojima će se raspravljati o čoveku, čovekovim mukama, nevoljama, radosti i volji. Kažem, sednice će biti otvorene i menjat će se vlada svako veče, dosanjat ćemo bar privremeno san o pravom vladanju.